Milan Ovitović nedavno je podneo neopozivu ostavku na mesto vršioca dužnosti direktora Republičke uprave civilne zaštite, ali i dalje ostaje u upravi i to kao njen drugi čovek. Naime, vlada je prihvatila njegovu ostavku, a onda ga je na jučerašnjoj sednici imenovala za vršioca dužnosti zamenika direktora, saznaje portal Kapital. Da bi Novitović seo u novu fotelju, morao je da ustane, odnosno da se smeni dosadašnji zamenik direktora Marko Kubatlija, što je takođe učinjeno. Inače, na Novitovićevo mesto rešenjem vlade imenovan je Boris Trninić, po zanimanju diplomirani menadžer i sin bivšeg ministra saobraćaja Srpske Neđe Trninića.